Zdravo, dragi moji. Eto, danas želim nešto da vam pokažem, a to jest danas ne kuvamo ništa. Znači, javljam se ne iz moje kuhinje, kao što ste inače navikli, javljam se iz mog podruma i to ispred ovo moje prelepo cveća, tačnije rečeno moje aloe vere. Moja biljka koju ja obožavam i gajim je već par godina unazad, a kupila sam je tačno rečeno mislim da sam iz Španije, negdje kupila sam na Kanarijska ostrva. Sad ne znam tačno gdje, ali uglavnom kupljeno je iz Španije. Većinom ljudi znaju da je aloe vera jako zdrava. Eto, ja ću vam sad pokazati šta ja koristim, zašto je koristim. Biće to jedan mali deo, pošto ja više stvari koristim od prirode, tako da ću sad ovaj put da vam pokažem šta ja inače radim sa ovom aloe verom, koja je jako lepa. Vidite koliko sam ja sekla, a koliko su ove nove izašle. To je jedna lepota. Jedva čeka da se izađe napolje. Međutim, ako niste znali, aloe vera njoj nije baš dobro mjesto direktno na suncu, nego tako malo na pola sunce, pola onako, da ne bude izložena baš pravu direktno na suncu. To je ona jedino što traži. Znači, ne traži puno vode. Preporučila bi svakoj ženi da ima u kući da zasadi, jer ovo je stvarno jedan lek koji kao prvo ne traži neku posebnu negu, čak što više nikakvu, ponekad je zalijete, a zdrava je za više stvari, možda se koristi u više navrata. Znači, može da se koristi, eto, ja ću možda sada je koristim za lice ili za kosu ili za neke opekotine, za neke rane, ali nećemo o tom potom, nećemo sad sve da navedemo. Ja ću sada vam pokažem, eto, htjela sam da ovo podelim s vama i da vidite i da stvarno ako neko nema aloe veru u kući, da baš onako, baš vam od srca preporučujem da kupite aloe veru. Ja ne znam ni koliko vrste ima ovih aloe vera, stvarno ne znam, nisam se baš time bavila, ali eto, ja je koristim već godinama unazad. Koristila sam, pre ovog sam koristila čak što je više i onaj gel, kupljeni aloe vera gel, imam ga i dan danas ga kupim, ali najlepše mi je onako kad koristim ovo, eto, direktno onako, tako rečeno, iz vaše saksije uzimate i koristite kao lek. Ja ću vam sad pokazati i idemo posle na neki tretman. Vidjet ćemo već koji. Dakle, uzela sam ovdje jedan oštar nož. Ja ću vam pokazati moju aloe veru sad izbliza ovako, da vidite kako ona fantastično lepo i zeleno boju ima. Ovo su stvarno, evo vidite koliko sam ja to sekla. Znači, koliko sam ja to koristila. Tamo gdje vi sečete, ona izlazi nova. Ovo, pa ja ne znam da li sam nekom do sad rekla, ali ja radim što bi moja ćerka mene zezala: mama, danas je tvoj beauty tag. Eto, danas je došlo vreme da ja pravim moj beauty tag i želim da ovo podelim sa vama. Baš mi je želja nekako da podelim s vama. Znači, ovo je stvarno nešto najjednostavnija biljka koju možete da koristite, da li to na licu, da li na kosi, da li kako god je koristili, ona ima njeno dejstvo i fenomenalno
se pokazala, bar kod mene. Dakle, kao što sam rekla, ova moja aloe vera, sad to isečem, uzela sam jedan jako oštar nož i čist, mora da bude čist, da ne bi oštetili celu aloju. Znači, potrudite se da što čistiji nož imate. Sad gledajte koji list od ovih je, što se kaže, najdeblji i najstariji. Znači, list treba da bude pun ovako vode, debeo, ove male nisu dobre. Ove male nemaju ništa u njemu, tako da bit će šteta da ih sečete, jer nećete izvući ništa iz ovih malih listova. Znači, mora da bude jedan veliki ovako i stariji list. Što list stariji, to imate više ove želatine unutra ili onog gela. Pa ja ne znam ni kako se zove to. Eto, ja ću da kažem gela ili želatine. Ja ću sada tražim jedan. Znači, možda ću da uzem. Ja se izvinjavam, ja moram da stavim kameru na strane. Sad ću jedan isečem. Da sečemo, ajde sečemo ovaj da bi vi videli. Ovako. Morate da gledate da ne oštetite druge listove. Znači, stvarno ja se nadam da sam jedan dobar izvukla. Pa nije mi baš dobar, ali eto. Ovo ću da sečem. To je to. Nisam baš veliki isekla. Neku sredinu sam uzela. Vidite kako je lepa. Samo što ne priča. I evo nas, dragi moji, došli smo unutra u sobu, to jest ja sam ovdje pripremila jednu čašu, pripremila sam jedan malo papira, WC papira. Morate znati, kad aloe veru sečete, znači isekli ste, nemojte odmah da koristite, već stavite jedno 10-15 minuta, da li to u jednoj čaši, da li u nečemu, i stavite ovako da se tako reći ovaj otrov, ja ne znam kako se to zove, nisam baš specijalista ali vidjet ćete na kraju, pokazat ću vam, izlazi tako žučkasta boja i to nikako nije dobro. Znači tu ima, to ona sačuva njenu, tako reći, otpornost, i sve to što izlazi ovo žuto, nadam se da vidite, ja ne znam da li se to može vidjeti, ali pokazat ću vam posle na papiru. Ovo znači nije dobro. Ovo mora prvo da izađe, pa tek posle koristimo. Znači ja ću ovako da je stavim na ovaj papir, da odstoji jedno 10 minuta, 15, i tek posle možemo da je koristimo. A za to vrijeme idem ja da perem lice. Sad ću vam pokazati gel koji je kupljen. To ovako izgleda. To je jako lepo, baš onako da se ima glatka koža. Miriše malo, ovaj kupljen miriše malo na ovu dezinfekciju, na alkohol. Eto, ja sam iz Lanzarota uzela.
za lice, da li to bio ovaj ton Erde od tona ili bilo koji peeling možete koristiti. Ja ću se sad malo oprati sa ovom da pravim peeling za lice. I dragi moji, ja sam nanela moj peeling za lice. Sad ću lepo da se očistim. Trljajte, masirajte lice koliko god možete. Ja to jedanput, nažalost, samo jedanput mjesečno pravim kad bi pravila češće. Hoću vam kažem da ako nemate peeling, imate samo ovu rukavicu. Nanesite tu rukavicu na ruku i očistite vaše lice. Ovako. Isto. Ne obavezno. Ne brinite što je moja rukavica još od crnog peelinga. Nema veze što malo crvenite. Što ja više volim rukama da pravim. Eto, ja sam moje lice očistila. Dakle, to je to što sam rekla. Nadam se da će vidite koliko ove žute smese ova aloe vera ispustila. Znači, ovo uopšte nije dobro za lice. Ne samo za lice, nego ni za kad se aloe vera jede. Znači, najbolje je 15-20 minuta ostaviti da se odsedi i tek posle konzumirati aloe veru. Sad šta će da uradimo? Pošto ona još i dalje ima, ja ću sada isečem ovaj deo, jedan mali deo što da isečem i ovo ide u smeće, bacam. Sad je ostala čista. Kako bi naneli na lice, ja neću ni da je sameljem, ni da je pravim neku masku od nje. Ja ću ovako čisto da je stavim na lice. Vidite kako mi je lice sad čisto. Znači ništa ne treba. Lepo sam oprala, očistila, osušila lice. I sad ćemo da nanesemo ovu aloe veru. U jednom od mojih videa, sad sam se sjetila, dužna sam ostala još jednoj mojoj dragoj pratiteljki na Instagramu, a to jest moram nešto da napravim jedan video kako sam se ja izlečila od ekcema, od psorijaze, od
kožne bolesti. Ta kožna bolest je mene pratila pa možda 10-15 godina. Ali sad nije pitanje to, nego je pitanje aloe vera. Znači, samo trljajte koliko god možete. Dekolte obavezno, ja to sad ne mogu vama da. Otvorite oči. Možete slobodno i da jedete. Ovo je stvarno čista aloe vera baš za medicinu. Znači ima, kao što sam rekla, ima toliko vrsta aloe vere, ali pomalo po neki put ako cedite malo aloe veru u ruke, da bi još ovaj gel izašao. I jao, ko znam kako izgleda na kameri. Dragi moji, nemojte se plašite, nisam nešto. Sad malo na ruke. Ostavit ćemo to da se suši i pokazat ću vam posle na kraju kako to lepo upilo. I dragi moji, moj gel se skroz upio u kožu. Kad bi samo mogli osjećaj. Ja ne znam da li možda se vidi. Eto, to bi bilo to što se tiče aloe vere za lice. Veliki pozdrav od mene. Nadam se da vam se video sviđa. Kako bi sačuvali ovu aloe veru što je ostalo, ja ću verovatno sljedeći video da bude isto aloe vere, da ne bi propala. Uvijte u ovu providnu foliju, nikako u aluminijsku foliju, uvijte u ovu providnu foliju, zatvorite lepo i odnesite, ostavite u zamrzivaču, u frižideru, i to možda vam potraje tako sveže oko, šta ja znam, možda ne 2 nedelje, ali oko 10 dana, nedelju do 10 dana, tako sigurno možda je koristite.